svako sebi uvek da za pravo da komentariše nečiji izgled. Ima par pitanja koja se često vrte. To je sada prvenstveno, naravno, čemu se nadam na olimpijskim igrama, vezano za širinu mojih ramena, koliko mogu da izbacim iz benča, da li je kajak sport za žene ili mi se svide prvenstveno za muškarce i tako, to su neka od tipičnih pitanja. Iako je Milica veoma lepa i ženstvena sportiskinja, od novinara najčešće dobija pitanja koja tu njenu ženstvenost stavljaju u drugi plan ili je potpuno zanemaruju. U najboljem slučaju, kada novinari pokušaju da budu duhoviti, pitaju je da li je sisala vesla. U želji da bolje upoznate sportiskinju o kojoj se mnogo manje piše nego što zbog svojih uspeha zaslužuje, zamolili smo Milicu da uradi intervju sama sa sobom. E, Como, čemu se nadaš na olimpijskim igrama u Riju? Ja se stvarno nadam da ćemo tog dana, avgusta ove godine, biti u stvarno životnoj formi i da ćemo izvesati najbolje što možemo trku. I to je ono čemu se ja nadam. A ako tako izveslamo kao što možemo, onda ćemo svi biti srećni i zadovoljni. Svi smatraju da je kajak prvenstveno muški sport. Šta ti misliš o tome? Očito čim sam žensku kajak u vrhunskom sportu, da ja mislim da nije prvenstveno za muškarce i da je itekako za žene. Mnoge, da kažem, mlade devojke možda ne privuče na prvi pogled kao jača građa, potrebno je naravno da imamo dovoljno snage da izdržimo na kraju krajeva cijelu sezonu veslajući našim rukama po ceo dan u čamcu, ali naravno da mislim i da je za devojke i za koliko i za muškarce. Mislim stvarno svako ko proba, prvo se zaljubi u taj osjećaj na vodi i mnogo mu bude teško da prestane. Zbog tvoje konstitucije, da li se muškarci usuđuju da ti prilaze? Ja ne znam da li to do moje građe i mišića, ali ne mogu da mi prilaze. Prvo zato što sam verena, a drugo zato što treniram tokom cijele godine u Mađarskoj. Tako da sam non stop i u čamcu. Da li si ikad cepala drva i da li to koristiš kao trening? Da. Ja i moji drugari iz kluba i ja smo redovno tokom zimskih treninga. Mi smo stacionirani praktično u šumi, mislim na obali reke i tu je šuma i mi imamo naše mesto i naše drva i sve tako. Sve naravno u svojstvu kajaka radi što bolje rotacije u kajaku. Da li možeš da izdržiš dugo na štiklama i da li imaš neke savete po tom pitanju? Mogu da izdržim stvarno mnogo dugo na štiklama, što sam potvrdila kad sam bila kuma na venčanju. Mislim da je to zato što sam sportista i da mi je prag bola, onako imam dobru toleranciju. Milica je Srbiji donela zlatnu medalju sa evropskih olimpijskih igara, srebro sa šampionata sveta kao i brojne bronzane medalje. Pa bi njeno ime trebalo da zapamtite, ne samo da biste znali tačan odgovor u slagalici, već i zato što joj svi predviđaju veliki uspeh na predstojećim olimpijskim igrama u Riju. Za Mondo TV, Marija Atanasković.